Eren Yeager i Thorfinn su zapravo dve strane istog novčića. Danas ćemo da pričamo malo o putu osvete, kako izgledaju ljudi koji su je odbacili i kako izgledaju ljudi koji su ispunili punu svoju želju za osvetom. Naravno, kroz prizmu animea. Pa da počnemo. Eren i Thorfinn su zapravo imali jako slično odrastanje. Eren je izgubio majku pred očima, ubijena je od strane Titana, a Thorfinn je izgubio oca pred očima, ubijen je od strane Askelada. Obojica se zaklinju na osvetu i obojici je pokretač mržnje, a takođe obojica imaju istu logiku. Eren tvrdi, ako uništimo sve neprijatelje, bit ćemo slobodni. Thorfinn tvrdi, ako ubijem, sve će biti u redu. Njihovi putevi se razdvajaju zato što je Eren otišao do samog kraja i postao čudovište u ime mira, dok Thorfinn odbacuje osvetu i postaje mirotvorac. U principu, transformacija Erena je izgledala ovako, od heroja do antiheroja i na kraju do masovnog ubice, dok je Thorfinn od ubice postao slomljeni rob i na kraju čovek bez oružja. Eren veruje da je zlo opravdano dok donosi slobodu, dok Thorfinn shvata da zlo rađa novo zlo. Šta možemo zaključiti iz ovoga? Eren je lice destruktivne slobode. Sloboda po svaku cenu, čak i ako znači kraj čovečanstva. Thorfinn je lice pokajanja i rasta kao ličnosti. Lična sloboda, kroz mir, a ne kroz krv. Koja je zajednička poruka oba serijala? Attack on Titan tvrdi da je rat besmislen i da ne vodi nikud. Isto to se može zaključiti i iz Vinland sage. Ili ti ga ona čuvena Isusova. Sad ću da pročitam stih. Čuli ste da je kazano, ljubi bližnjega svojega, a mrzi neprijatelja svojega. A ja vam kažem, ljubite neprijatelje svoje, blagosiljajte one koji vas kunu, činite dobro onima koji vas mrze i molite se za one koji vas vređaju i gone. Thorfinn je ovaj savjet vrlo dobro iskoristio i tako je nastavio da živi, dok Eren nije mogao ovo da shvati. Ako ste stigli do ovde, hvala vam na gledanju, ostavite neki opasan komentar ovo ono, ja ću da vam odgovorim naravno u realnom vremenu od 19 sati, pa se mi vidimo u sledećem videu, ćao, ćao, ho, ho, ho.